Dobrodošli u još jedan Informer podcast. Moj današnji gost je Nemanja B. Antić, ekonomista, biznismen, preduzetnik. Influencer. Influencer, to je najvažnije. Nemanja, hoćemo na ti. Može na ti. Mislim, tu smo malo slični godine, malo sam ja stari. Pa dobro, to je četvrta decenija smo. Da, šesta. Ali dobro. Nemanja, zašto tebe ljudi zovu u programe? Zašto si tako popularan? Pa, ne znam, prilično sam rečit pričljiv, možda imam dosta edukacije iza sebe i često ne štedim na nekom rečniku, pa možda se to ljudima dopada ta moja iskrenost, a drugi deo publike vjerojatno vrednuje neke moje reference. Ja sam neko koji je izgradio svoj biznis, koji je završio, ajde kažem, državne univerzitete, neko to poštuje, pa možda i zbog toga, možda i mog nekog izgleda dolazim sređen, ošišan, obrijan na te duele i tako dalje, možda se jednostavno dobro, ljudima... Dobro, sad nisi baš obrijan. Da, to smo se mi dogovorili da može malo slobodno. Da, budemo neformalni. Čini mi se da se više tu stvari poklopilo, ali mislim da je osnovna stvar te viralnosti to što imam obrazovanje, nemam ono kriminalni track records i imam želju da pričam. I pričanje mi ide, pričljiv sam. Ima mnogo ljudi koji su uspešni, ali jednostavno ne pričaju, introvertni su. Ima ljudi koji su prosto uspešni, ali nisu školovani, pa jednostavno nemaju taj vokabular, ne vole medije i tako dalje. Ja sam se tu našao u toj poziciji, win-win-win-win-win, i eto me tu gde jesam. Što voliš da pričaš? Pa, što imaš potrebu da pričaš. Da, nemam potrebu. Vidite, imate 16 tipova ličnosti, ja sam ta koja je ekstrovertna i koja voli da priča, kao što je neko programer, neko introvertan, neko je mnogo emotivan. Ja sam neko ko je asertivan i pričljiv i ekstrovertan i onda jedna od direktnih karakteristika takvih tipova ličnosti je ekstremna uključenost u događaje, u ljude, u mase, u teme, u pojedince. A pošto sam edukovan, onda to čak možda i lepo zvuči nekima. Insistiraš na obrazovanju svom, da. Sad si nekoliko puta jeste, rekao. Namerno to poistovećujem, zato što je krenuo neki narativ, ljudi misle, pa znaš, škola ti ne vredi ništa, pa nije nužna, ali bolje je da imaš ako možeš. A mislim da danas među nama, 2024, stvarno bi svako mogao da završi ili neku višu školu, ili državnu, ili privatnu, stvarno obrazovanje. Ima i skupih, ali i knjige su besplatne, možete na internetu da se obrazujete. Stvarno mislim da je to added value. Na kraju krajeva, vi kad imate neki problem sa zdravljem, idete kod nekog ko je obrazovan i stručan u tome. Ne ideš samo kod nekog ko je stručan. Taj ko je stručan, to je obično vračara. A rekao, također si rekao sad, pažljivo te slušam šta pričaš, pa si rekao, naglasio si to, završio državne škole. Jeste, državne fakultete. Državni sam završio zato što postoji izvestan broj nekih privatnih škola gde ljudi misle, očešeš se, dobiješ diplomu, platiš i kupiš i sad ja, nažalost, moram da se branim da sam ja na državnom završio samo zbog toga. Znači, obraćam se u obrom delu ljudi koji misle da možeš ti da uspeš bez obrazovanja i bez fakulteta, apsolutno, ali da kažeš da to nije bitno, to je jako pogrešno, jer škola nije magare pa da možeš da je nemaš. Ima ljudi koji su uspeli unatoč tome, ali čoveče, za 40-50 godina, valjda možeš četiri godine neke višeg obrazovanja da zgrudvaš u svom životu, a svi bleje po 4-5 sati na TikToku i na Instagramu, uloži malo tog svog vremena u to neko obrazovanje. Znači, kako ti bleješ na Instagramu? Pa ja nemam tipično blejanje, pošto ja imam svoje lične i poslovne profile od Military Shopa na svim mrežama, ja ih povremeno gledam. Pa sigurno mi ode između 2 i 4 sata kako koji dan kad gledam. Ali ja u principu sam kreator sadržaja i kontrolor sadržaja svojih biznisa, znači ja nisam tipični gledač. Kao gledač tuđih sadržaja ne potrošim više od 10 minuta dnevno. Znači, to je posao, radiš. Tako sad da ne pominjemo previše tako je. Tvoju firmu, tako hoćeš da calneš neku lovu za firmi ako se reklamiraš, ali ali radiš na webu, odnosno na prodaju radiš, tako biznis ti je na internetu. Tako je. Nemaš malo prodaju, klasično. Pa, da, po zakonu internet prodaja se definiše kao malo prodaja, ali nije fizička, jel te? Nije fizička. Da, na daljinu je zovu, da. A, šta ste, da te pitam sada što je važno za taj biznis, znači, ok, rekao si obrazovanje važno. Ima nešto što sam ja učio u školi, kaže, moraš da imaš ono nešto. Ok, obrazovanje, ok, pare i sve da imaš, ali moraš da imaš ono nešto za biznis. Pa generalno ima statistička ta mapa, kažu da u 100 ljudi 2-3% su preduzetnici. To su ljudi koji su u krvnoj grupi biznismeni, 7-8% su menadžeri, a ostalih oko 90% su zaposleni, nezaposleni i penzioneri.
radnici i neradnici. El, okay. E, tih 2-3% stvarno imaju nešto. To su neki koji vole da rade, koji vole obično to što rade, koji su kreativni, koji su preduzimljivi, koji znaju neku foru, a nije to fora samo kako da zaradi pare, to je nekad fora kako da napravi pitu, kako da napravi dobru montažu, kako da napravi dobar reels, kako da priđe devojci. To je u stvari biznismen preduzetnik, samo on to još nije konvertovao u novac, a to je skill in a field. Takih je 2-3%. I oni svakako imaju prednost ako uđu u biznis. Ali staje, objasni mi šta je to, šta ti to imaš, a ostalih 98% ljudi nema. Pa dobro, ne bi sad... Ne, želim da ti ističem, rekao si sam 2% ljudi su preduzetnici. To je statistički podatak, nije moje mišljenje. Ali šta je to? To talenat, je li to neka... Da, it's multivariate, znači više stavke, a sigurno je predominantna stavka da njih vozi, da ih loži, da ih prži, da uspeju, da oni vide nešto što drugi ne vide, da oni mogu da podnose terete, da oni ne osjećaju bol kad se cimaju, da oni, na primjer, kad su, znaš ono kad gledaš sa 100. sprata dole, on nema tremu. Mm-hmm. To su ti prosto vjerojatno rođeni tako. I to je dobar preduslov da bi uspeo. To mu ništa ne garantuje. Ako nema radne navike, ako nema podršku kapitala, ako nema tržišta, ako je neodgovoran, ako nema integritet, to je nepoštovanje sebe, drugih zakona, države, ljudi, konkurenata, prijatelja, neprijatelja, onda svakako neće uspeti. Ali to mu svakako daje neki key competitive advantage. Jer ogroman broj ljudi kaže, ja umorio sam se, ja se nikad nisam umorio od posla, na primjer. Ogroman broj ljudi, njemu je to teško. Meni ništa niti je teško, niti je mrsko, niti je glupo. Ja radim da bi završio posao, da bi uspeo. Neko ko to tako gleda, ali ko to stvarno osjeća, on ima to nešto. Jer on sa taj način može da savladava težinu posla, težinu biznisa, težinu izazova. Meni uopšte nije problem da radim nedelju. Meni je to još jedan dan na putu do uspeha. Za sve druge, oni jedva čekaju petak da provedu vikend. Meni je na odmoru dosadno, na primjer. Meni je veća dinamika u poslu. Ja se lepše tu provodim. To je već to nešto. Ali imaš suprug, imaš troje dece. Pa imam. Sad ti oni kažu. Pa nisu. Su zadovoljni što nisi nikad kući? Da, supruga nije presrećna uvek. Pa dobro, trudim se da budem pola subote i celu nedelju kući i uveče radnim danima naravno dolazim. Malo me tolerišu pošto držim telefon kući, gledam mailove i tako dalje, ali nekako sam im objasnio da je to cena kapitala. Jer ne možeš ti ex nihilo da budeš uspešan, možda budeš crn, plav, kosat ili ćelav kao rodio si se. Takav sam... Ali da uspeš, to je mnogo truda, mnogo rada, odricanja. Nas je petoro u kući, to je veliko domaćinstvo. Ja radim, oslanjaju se na mene i jednostavno moramo da podelimo karte. Ako smo se podelili, onda znači da ja moram još više da idem i da vučem. Još plus sam ja neko ko ne održava ni sebe, ni svoj biznis na tom nivou na kom jeste, već se ja lično dodatno edukujem, učim, razvijam i biznis širim i razvijam određeni broj ljudi unutar biznisa. I to ti potroši mnogo vremena. Naravno, posvećujem se i porodici i dajem im primjer kako treba, kako ja mislim da treba i šta je moguće. A oni mogu da uhvate to kao dobru naviku, kao lošu, kao hoću ja ili kao ne, nikako neću. U svakom slučaju, duboko verujem da je to bolja opcija nego da se zakucam od 9 do 5 i da budem više vremena kući. Smatram da je ukupni output manji. Jer na ovaj način vi svoje okruženje ostrašćujete. Dajte im božansku česticu, dajte im role model, pokazujete im šta je moguće. Šta može da je, ne mogu sad oni da kažu, ni moja, ni vaša, ni mašina, neka deca, kao znaš, mi smo rođeni u Srbiji, jel to više ništa ne znači gde si rođen? Ne znam engleski, ali ti brane da naučiš. Evo imali ste ovog Rothschilda, umro je u 86. godini. Čekaj, pa moji deda i baba su živjeli duže, ljudi seljaci bili. Jel me shvatate? Znači, everything has changed. Znači, danas je sve promenjeno, svi imaju enormne šanse da uspeju, crveni tepih je namešten za sve. Odavno, samo ako znaš da hodaš po njemu. Angažovati se iznad prosečno znači u dugom roku možeš da uspeš iznad prosečno. To je moja maksima. O, dobro, sad sve slušam te to, toliko radiš i sad će te većina naših građana reći i šta sad ti imaš? Radi pametno. Pa, ne, reći će radi pametno, nemoj dugo, je li tako? Da, mislim, šta sad, znači, kad odeš u kafanu, kad se opuštaš? U kafanu ne idem, opuštam se sa uspešnim rezultatima, opuštam se sa uticajem, opuštam se sa ostvarenjima, opuštam se kad me pitaju za mišljenje, kad spavam, opuštam se... Ja se u kafani nikad nisam opuštao, ja sam se tamo umarao kad god sam otišao i to sam imao 18 godina i 28 i 38. Buka, alkohol, zadimljeno, neke fudbalske teme, mene to nikad nije interesovalo. Znači, ja se ne mogu opustiti u kafani. Zanimljivo. Da. E, se plačiš možda nekad, ti padne na pamet ono je kao kad dođeš u neke godine pozne. Da.
Šta se ja radio ceo život? Samo sam rbačio. A ne, vidi, ja ne rbančim, ja se razvijam, dajem primer, imam sledbenike, imam fanove, imam uticaj, presrećan sam, ja volim ovo što radim. Znači, ako neko ima svoj hobi, slikanje, pevanje, meni je preduzetništvo, ja sam u svom hobiju. Ja se uopšte ne mučim na ovome što jesam. Drugim rečima, radiš ono što voliš. Ja baš radim ono što volim. I od toga sam plaćen i to sad samo trudim se da što više radim. Znači, ne želim da me ljudi vide kao jao, jadan on rbače. Ljudi, ja se provodim na poslu, pričam s klijentima, s advokatima, s poreznicima, s tržišnom, s konkurentima, sa robom, nove dizajne, sa mrežama, znači imam taj odnos, učim nova znanja, čitam nove knjige, trudim se da idem na neke dodatne specijalističke studije. Znači, ja se ne mučim, ja živim svoj život punim plućima i... Sad ti kažeš, možeš da preteraš, ok, jednom, dva put godišnje testiram, ne znam, štitnu žlezdu, krvnu sliku, sve te stvari koje mogu da ti skoče, šećer, gvožđe, i za sada je sve bilo u redu. Nije mi se ni jedan parametar ovaj, da kažem, nisam se predozirao rado. Koliko ti ljudi često postavljaju ovako pitanje u privatnoj komunikaciji oko šta, ovo, upravo što se pita? Koliko je to često ili je više onih koji kažu je samo napred, to je super? Pa ne, više, malo je tih samo napred ako treba, generalno mnogo više njih. Kao, pa šta ti to vredi? Ljudi ne razumeju da uspešni ljudi, oni uopšte ne rade za pare. Vi za pare radite dok ne obezbedite letovanje, skijanje, 6 patika u kući, 3 obroka godišnje. Vi posle tog trenutka, vi za pare ne radite. Vi radite za nešto drugo, za neku vrednost, za neki impact, za neki influence, za neki uticaj, za neku referencu, da te neko pretraži, da te neko pita, za neki intangible. Uopšte za pare ljudi ne rade. Ni ja, ni svi ovi uspešni, ljudi misle uspešni su samo milioneri, postoji mnogo vidova uspešnosti, prepoznatljivosti, znanja. Znate, ako je neko profesor univerziteta, ako je neko profesor srpskog, ako neko ide na olimpijadu iz matematike, pa ne može on da bude milioner, ali on je ekstremno uspešan. Znači, ja verujem u širi koncept uspeha. Po mom saznanju, 99% uspešnih ljudi u parama uopšte ne radi za pare, već radi za neki uticaj, za neko pomaganje, za neko kreiranje, a posledica toga su, osim slave, znanja, prepoznatljivosti, i te pare. Ali oni uopšte nisu više ni cilj, ni meta. Tako i u Americi, tako i u Nemačkoj, tako i kod nas. Za ljude koje ja znam da su uspešni. A ko troši tvoje pare? Pa, porodica. Porodica, višak para, nema neki preterani, sve se ulaže u biznis, u robu, u obrtanje. Znate, kad ste u trgovini s robom, taj ciklus roba, novac, renoviranje, zanoviljanje telefona, računara, knjigovođa, troš, sve tu. U robi možda imaš koliko god hoćeš, desetina miliona dinara ili čega pa, god. Pa da li treba i da možeš da je prodaš? Pa naravno, imaš i tu plaćenu reklamu. Naš moj privatni život je prilično skroman. Mislim, ja ne lupam skupe automobile, ne idem na mondenska letovanja, nemam skupe sportove, živim sasvim prosečno, možda je 2% iznad toga nekog. Nemam, to me ne fascinira uopšte, ni mene, ni moju ženu, ni moju decu generalno. Rekao si jednom, pročitao sam negde na netu, važno je kako će čovjek da se obuče, važno je odelo. Tako je, važno je odelo, to je bilo jednom ovom predavanju u Zagrebu, čini mi se, kad sam pitao, bila je tema kako sam prodao sebe. Pa sam naveo 5 aspekata, jedan od 5 je bio kako ćeš da ostaviš prvi utisak, jer ne postoji druga šansa za prvi utisak. Sad ne znači da ćeš ti sa odelom bolje sklekove da radiš, ali ako ideš u banku po kredit, treba ti odelo. Ako ideš, na primjer, s američkim investitorima, definitivno ti treba odelo, jer odelo znači da si ti potrudio, da ti se obrio, da si se namirisao, da si se spremio, da si ti neko ko se razume da uskladi košulju, da si ti već neko već si složen sistem. Odelo ti treba za sudove, za tržišnu inspekciju, odelo ti treba za predavanja, gde god se krećeš u tim nekim slojima, finansijsko-administrativnim, novac govori o delu, i na berzama, i u bankama, i u tokovima novca. U tom smislu ti ljudi pretežno, koji su lepo odeveni, imaju prednost. Ženski pol svakako voli lepo sređene ljude. To nije nužno u odelu, ali u nastavku predavanja sam objašnjavao da kad kažemo delo, mislim ako je vaša profesija advokatura, onda je to odelo. Ali ako je vaša profesija, na primjer, security guy, onda je vaše odelo ta neka uniforma koja je za to prilagođena. Moj otac je lekar, njegovo odelo je uniforma lekarska, eventualno bela, plava ili zelena. To je njegovo odelo, da kažem. Znači, ne odelo, kravata i mašna za svaku profesiju, ali ako je to tipično za tvoju profesiju, onda se lepo sredi, pripremi se, jer daćeš veći utisak. Činjenice koje iznosiš će više vredeti. Neko će pre da te čuje. To vam je kao crvenu boju, svi primete više, jer ona privlači pažnju. I to je tako, mi smo kao vrsta takvi. To vam je kao kad glasno kažete. Ja deci kad podviknem, oni tek tad misle da je bitno. Znate za to novice? A kad kažeš novice, on ma kakiv, novice!
Onda oni čuju. E, odelo vam pomaže da on skraćuje vreme. A šta ćemo kad iza odela nema ništa? Kad nema ništa, onda duplo golo ovaj proposi. Ali, a šta ako ima? Ja pričam u slučaju win-win-win. A ako nema, nema ti spasa. Znači, ako ti nekako se baviš prevarama, imaš odelo, a nemaš karakter, ili imaš odelo, a nemaš robu, ili imaš odelo, a nemaš, ne znam, neke, šta ti već treba, nemaš reč, nemaš vokabular, nemaš nastup, tebe odelo neće spasiti, ono će ti doneti štetu tada i svaki naredni put i neće te više zvati na tu pojavu. Ali ako imaš šta pametno da kažeš, ako imaš ozbiljan kredit da uzmeš i da plasiraš, odelo ti pomaže, možda ti sniži kamatnu stopu. Odelo ti pomaže, možeš bolje da priđeš muškoj osobi, ženskoj osobi. Odelo ti na sudu pomaže, sredio se, prosto imate vi u neke sudove i dan danas kod nas, ako dođete bez košu, ne možete da prisustujete uopšte, ni kao osuđeni, ni optuženi, ni svedok. Molim vas, gospodine, upristojite se. U Americi, u Engleskoj ima škola gde košulja i ono štrikane pantalone su obavezne. Šta mislite, zašto je to tako? Ljudi drže neki dignitet, to je tako je kako je. A koliko se u Srbiji o tome vodi računa? Pa vidite, bih rekao da ljudi vode računa o oblačenju. Mi smo mala zemlja, jako mala, 7 miliona ljudi sa ugrubo prosječnom nekom platom, zaokružujem sada 700 evra i naša sklonost ka tim royaltima, ka tim stvarima, sitne vrednosti, ka pa Faberge-ovim jajima je jako mala, odnosno jednaka je meri našeg prosječnog BDP-a per capita i mi smo tu negde između Kine i Rusije per capita u tom pokazatelju. I taj deo naše razvijenosti prosječne prema tome u rangu prosječka BDP-a tih zemalja per capita u svetu. U pojedinačnom smislu ima ljudi koji vode računa o tome, to su, ne znam, neki privrednici, neki istaknuti ljudi, intelektualci, glumci, muzičari, svi ljudi koji žele da, ne, da se iskažu u toj nekoj svojoj profesiji, a to nije nužno ni biznis i preduzetništvo, a svakako nisu pare, nego kogod hoće da se istakne, mislim da vodi računa o svom outfitu, a to nije nužno košulja, to je neka lepa majica, kvalitetna i tako, može svašta da bude. Kod nas, znači, je zapostavljeno i to i mnoge druge stvari, a neke druge su nam opet možda prenaglašene. Naprimjer, zanimljivo, Amerikanci su radili istraživanje za Balkan, tu spada i Bosna i Hrvatska i Srbija, i mi smo petostruko nadprosečno veći korisnici tih digitalnih mreža od bilo koje druge zemlje. Imamo mnogo više ljudi po kafićima i mnogo veći deo BDP-a kod nas se generiše iz te hrane. Sektor usluga. Jeste, što je neverovatno. I to se ne objašnjava time kao mi smo velika turistička zemlja, dolaze sad milijarde dolaze, ali pre svega domaće stanovništvo se provodi u kafićima. Nemci idu u kafić ako treba da jedu, mada i to retko radi, ili ako treba da završe nešto. Kod nas se to slučaj, idu da se opuste, da se malo popričaju, da pogledaju TV. Malo kad se ide na jug dole, ne znam, Grčka, Italija, tamo svaki dan po ceo dan. Tamo je svaki dan po ceo dan. Aha, dobro. Čim se ode malo severnije, nema žive duše. Jeste. Ja nemam ništa protiv tih ljudi što idu, što piju jagnjeće, prasiće, pečenje. To je sve okej, samo ja nisam takav. Samo sam to hteo da kažem. Da ne mislite sada da je to nešto pogrešno, loše. Mnogi uspešni naši boemi, glumci, pisci, političari provode vreme u kafanama i ozbiljne stvari se tu završavaju. Ivo Andrić je voleo kafane, Moma Kapor i mnogi drugi da ih ne nabramo. Za vreme stare Jugoslavije, Kraljevine, kafane su bile kultna mesta, to je posle biblioteke bilo mesto sabiranja intelektualaca. Znači, samo ja danas nisam takav, jer su danas uglavnom naše kafane zadimljene, uglavnom je tu bučna muzika, uglavnom ne možeš da se istakneš, već možeš da pratiš muziku ili su uglavnom neki razgovori na proseku kafane, a obično se ja ne uklapam u proseke i onda ih ja lično ne posećujem. Pričali smo pred emisiju, gledao sam koliko su tvoji reelsovi objave, intervjui gledani, ali u isto vreme i komentarisani. Jeste, to je zanimljivo, ima mnogo... I sad ima takvih negativnih komentara, ajde ovo svaka čast care, ono, super si je. Čak i lepo zvuči. Jeste, ali preovlađuju na pojedinim sajtovima, na pojedinim društvenim mrežama, ono, prevarantu, vidi ga ovaj, ovakav pogrdni naziv. Pa jeste, kažu, nisi... Kojih vređaš ti? Čime ih vređaš? Pa ne znam, prvo, to su ljudi koji se leče time. Mi smo nacija bensedina, s tim što sad bensedine dobijaš na recept, pa sad su ljudi kroz televiziju i velike zabave na TV-u se lečili, pa ni to nije dovoljno, sad se leče anonimno iz svoje fotelje, znači on može da ti opsuje majku, da ti kaže da si lopov prevarant, da si nekog prevario, iako nikad ga, kako mogu te prevarim, nisi me upoznao nikad, mislim, van je svake pameti. U ostalom, podavi tavak, pa tuži čovjeka koji te prevario, šta si ti, glina ili si prevare, čime te neko prevario.
Tako da ogroman broj tih ljudi su fanovi vanzemaljaca, teorije zavere, a ravnozemljaša, i oni se na taj način oslobađaju ne samo na mom profilu, nego i na svim drugim profilima ljudi koji iskaču iz nekog proseka, bilo da su psiholozi, popovi, psihijatri, političari, ja znam te neke profile, pratio sam, oni svima je majku na taj način. Praktično, to je, ja sam pričao sa mnogim psiholozima, to je psihološki prilično korisno za njih. Kao nekad kad ti i ja novici stračarimo nekoga sada, Mašu, Harambašu ili nekoga, pa nam se olakša. Nemo mi ništa, mi nju ne mrzimo, mi nju ni ne znamo. Ali jednostavno oni kad ti sve u majčinu kažu, jer on se vata za slamku. Ne može on da sruši režim, ne može on sad da on pokrene biznis. Nije on sad neko ko baca koplje, trenira ko Novak Đoković. To je neki mali čovjek koji je vjerovatno tu negdje izgubljen, misli da je nešto nepravedno, ili zvezda izgubila, ili ne može da nađe posao godinama, ili ga je devojka ostavila, ili je skup Johnny Walkera, nema više, ili ostao bez posla, ili jednostavno ne veruje u neke preduzetničke veštine, pa te i po tom osnovu, da kažem, i ti su mi čak i najrazumljivi da te ideološki pljuju, ali onda bi bar mogli neki rečnik da zadrže. Znači, ja vidim te ljude kao grupu ljudi koja se umjesto bensedina i razgovora sa psihijatrom leči na taj neki način što je dobila priliku da nekom poznatom nešto kaže u lice. A to u lice je sada postalo praktično digitalno. Česti su komentari negativni. E, jeste, on je uspeo, zato mora da ima nekog, ovaj ga je proguro. Jeste, evo omiljeni... Stric ga je proguro. Ne, tata, vole da kažu ostalo mu od tate, ja nemam tatu. Aha. I onda ja kad im kažem ja nemam tatu, on začuti, više se nikad ne. A stric je li te progura? Pa, je li tebe progura? Nije. Pa onda nije ni mene. E sad, da pređemo na onaj deo. Ne, ali još jedna stvar, čak i da jeste tebe. Da. A što tebe nije tvoj stric? Proguru. Ili teča, ili deda. Znaš, mnogi guraju mnogi. Ne, mislio se na nešto drugo. Čim si ti u nečemu uspeo, odmah je neko drugi. Neko ti je to završio. Ja, tu su uglavnom usijane glave, ali generalno nekima se obratim i kažem, ljudi, ja 20 godina, pa to znači ne ove godine, nego 20 godina radim dve smene 6 dana. I ti kad dobiješ to ovako, znači rezultat uspeha je dve smene, 6 dana, 20 godina, i kažem ti, i ti tako da radiš, ne da ne treba neko da te gura, već niko ne može da te spreči da uspeš po tim okolnostima, onda oni začute. Jednostavno, ljudi dosta toga ne razumeju, ljudi misle da je uspeh igra na sreću. Ljudi dan danas misle da je Novak Đoković uspeo na sreću. Oni misle da je Vlada Divac imao sreće što se rodio visok. Oni misle on imao sreće što je otišao u NBA. Oni uopšte ne razumeju da je on bio legenda, pa je zbog toga otišao u NBA. A legenda je bio jer je trenirao mnogo, hranio se, spavao, pa je to jedan slet multivarijabilnih vrednosti koji je doveo do toga da on na visinu i bude i precizan jer je mnogo vežbao, pa su i drugi su išli u NBA, pa su se vratili, a najveći broj nije uopšte išao u NBA. Na kraju krajeva u NBA-u ide svaki milioniti tamo u Americi. Znači, ima ih 300 igrača, u 300, to je svaki milionici. Znači, to su ljudi koji su uspeli na sve načine, samo ne na sreću. Apsolutno na sve načine. Prosto to je, matematička zakonitost je takva. A naš čovek rezonuje kad odigra na tiket 2-0, ako padne, znao sam, kaže. Čekaj, kako si znao, to je čista sreća. Što je najgore, igraju jam, pa kaže, znao sam. Pričin, kako si znao, matematički je to igra na sreću. Ne možda znao se, kako si znao, mislim. I onda kad kažeš, a jel možeš to da ponoviš, pa ne mogu, pa viš da igra na sreću. Ali šta ćemo s neuspehom i pored truda? Pa ima neuspeha i kod mene i privatno i poslovno, i neuspesi su vam u dugom roku samo klecanja. To vam je samo da udahneš. To vam je kao 4-2 kad igrate. Ona dva gola što si primio, to su ta dva neuspeha. Ti si u stvari na kraju utakmice skupio 3 boda i to je ono što se broji. A neuspesi tebi pomažu da se ti spremiš za bolju, bržu trku sa boljim oružjem, sa boljim karakterom, sa boljim temperamentom, da ne odustaneš, da se ne poremetiš, da se ne iznerviraš. Znači, neuspehi su nužni za sve vojne uspehe, za sve sportske uspehe, za sve poslovne, lične, emotivne, ljubavne, seksualne. Sve što je uspelo, uspelo je zahvaljujući neuspesima. S tim što u ukupnoj sumi makar jedan uspeh imaš više od neuspeha. Čovjek koji je samo uspešan, on gubi trku u srednjem roku. On ne može da uspe jer nije pripremio svoju infrastrukturu tela, duše, uma, karaktera na neuspehe. A ti u 1000 utakmica, pa ne možeš ti da pobediš 1000 puta 100-0 u košarci. To je nemoguća misija. Znači, za pobednika Lige šampiona, za MVP-a u NBA-u, za prvaka Lige u Srbiji, ne pobedi niko 20-0-0. To bude 14-5-2 i on diže skudeto. E, znači, priča o neuspesima
Ako je gledaš u dugom roku i ako vidiš da te one grade, to onda su oni dobro došli. To su mali preventivni ratovi, to je žrtvovanje pešaka, to je eksperimentisanje sa robom koju nikad nećeš da prodaš i tako dalje. To mi je kao, ja sam se sad oženio, ali 10-20 puta su me neke devojke dok sam bio mlađi odbile na fakultetu, u gimnaziju i to, ali ja na bazi toga vučem znanje i onda jači izlazim i konačno sam se oženio. tako, reci mi kad si već sam pomenuo, da. Koliko taj princip truda važi kod žena? Pa on apsolutno važi kod žena. Ja, meni kad kažu ljudi... on apsolutno važi. Ne lep, nego uporan. Pa da, ne ubav, nego udav. Da. Dobro, to ima i viceva, ali stvarno važi. Jer ti sa svojom upornošću ti definišeš koliko se tebi ta pojava sviđa. Ti definišeš koliko si spreman da se žrtvuješ. Ti definišeš da si različit od drugih koji su tražili samo telefon. Ona te po defaultu odbija si peti tog dana. To je najlogičnije. Ne možda odustaneš. Možda ona baš... Možda evo, ti tako ćelav. Možda se ti baš sviđaš. Ali je rekla, ako me stvarno želi, prići će pet puta. Eto, ja ću da sačekam. I ti odustaneš na trećem. Ona ti, možda bi ti sve dala iz šestog puta. Ljudi koji nisu spremni na upornost, obično nisu spremni, sposobni za život sa atmosferom, sa vrućinom, sa hladnoćom, sa krvarenjem, sa povredama. Žene po defaultu, to nije muževno, ne vole takve stvari. A njima kroz vreme, čovek koji im se onako sviđa preko slike, koji im se ne sviđa uživo, on kroz tu upornost, elokvenciju, ne mislim kroz neko nasilje, već jednostavno na fin način daje do znanja, na nov način, ona počinje da menja mišljenje o njemu i njoj se ta njegova pojava počinje sviđati i njemu statističke šanse mnogo rastu. Žene su generalno neopredeljene i pustit će onoga kojim se najviše posveti, a ne možeš nekom da se posvetiš ako nisi uporan. A ti ako si uporan sa devojkom, ti si onda sigurno uporan i u teretaniji, i u čitanju knjiga, i u poslu, i u sticanju znanja, što znači još više si zanimljiv. Tako da ta činjenica, ako te ona, žena, ili uopšte prilika, snimi kao upornog, tebi se sve karte otvaraju. I obično kad dođeš do te devojke, dobiješ ponude još dve kojima se nisi ni nadao. One što su gledale, da li si uporan. I onda si ti oženjen sad. I onda sad moraš da odbijaš. Da odbijaš ove prilike poslovne, da kažem. Posao je takav, ni ja ga ne volim. Nadam se da supruga neće da gleda ovo. Reci mi sad, evo, sad imaš mlade ljude, žale se te, mala im je plata, te ne može ovo, nema posla dobrog za mene, nema priliku ovde, hoću da idem u inostranstvo, tamo je sve super, ovde u Srbiji nije. Šta je to? Evo, ti si uspeo u Srbiji. Jeste, ja sam uspeo u Srbiji sa srpskim kupcima. Nama je 90% prometa u Srbiji, ali ti mladi koji dolaze, oni, ogroman broj omladine dođe, ne samo kod mene, već verujem i kod tebe, ovde sa nekim pogrešnim očekivanjima. Oni mladi žele da budu savršeni u svemu, to je nemoguće. Žele brzi uspeh u svemu, žele uspeh preko noći. A kad im daš papir, napiši šta želiš, on ne zna da napiše. Ne valja radno mesto. Evo napiši ko je valja, on ne zna da napiše. Znači, ogroman broj te omladine se poistovetio sa medijima, gleda Instagrame. Na Instagramu svi kače ono što je najlepše. Kao kad dobijemo ti ja u kladionici, sigurno kažeš vidi šta sam prošao. Ili sad polažeš neki ispit i kažeš ja sam položio, ne znam, geografiju. Ali neko rekao ja sam pao. Pa ja nikad, ja koji sam dao sve ispite, nikad nikome nisam rekao pao sam taj ispit. Prosto nije narativ takav. Znači, omladina je pretežno, ima prevelika očekivanja od drugih, a premala od sebe. I za taj deo što imaju od sebe nisu spremni ni za to da se žrtvuju. Pa imaš situaciju da on za sebe neće da ustane na vreme, to ni u pet ujutru, neće ni u osam da ustane. On za sebe neće da trči subotom jer on ne radi subotom. I onda prilika kad mu dođe u petak uveče, on kaže ja ne radim u petak. Pa neće doći prilika kod tebe. Takvi su. E sad mi kad ih primimo, mi vodimo razgovore, ne znam, ja se pokušam združiti s njima, objasniti im neke vrednosti i jako je teško. Mislim da je jedno 5% tih mladih ljudi, mladi su od 20 do 40 godina, da kažemo, može da se konvertuje u izuzetno kvalitetnog ono, da bude kidalica, da ubija, da uči, da stiče. Ovi ostali će biti u nekoj, bojim se, nekoj, bit će neki single people koji će živjeti na telefonu, kome će opsesija biti putovanja, bit će tipovi ljudi koji neće biti spremni da otrpe ništa. Oni neće da otrpe, znači ne grade svoj karakter, oni se samo materijalno grade. Dobili su neke ukuse za lepu ukusnu hranu. Kad si ti stigo? Znaju šta su, ima 18 godina, on zna ukusna vina. Kad si ti to stigo, mislim, znaš. Znaju sve o felnama, automobilu. Znaju sve o kolima koja nemaju. Mislim, meni je to bespredmetno da se ja raspitujem o nekoj testerosi, ja ne mogu da ga kupim. Mislim, nije čak ni dečački. Gubljenje mi je vremena.
ti si za golf dvojku, onda gledaju aranžmane, na primjer, na more, gde će da idu, to su Kefalonije, to su Havaji, a nema ni za igalo. A kad mu se ponudi neka prilika da radi, on prvo gleda, znaš, da li mu je blizu kući, da li koliko se radi, kada ima pauzu za ručak, gleda zakon o radu, radni odnosi, kakav je šef, raspituje se 500 puta, a život to nema reprizu, takve život tera, znaš, prosto prilike ih tera. Naša omladina ima veliki potencijal ako se uspravi, prilike su ogromne 2024. godine, tehnologije, mreže, mediji, dostupno znanje, mi smo u industriji znanja, informacija, eto i ti to znaš kao novinar, čoveče, toliko imamo televizijskih programa i domaćih i stranih, internet za 10 evra mesečno, možda čitaš u Harvardu što ima, možda gledaš što ima, ne možda kažeš zaobišlo me znanje. Znači, eto, ne moraš da imaš ni jedan fakultet, ali nauči se u knjigama, nauči se u iskustvima, pritom ti danas knjigu možda slušaš, možeš da je gledaš na TV-u, možeš da je čitaš, šta hoćeš da ti je neko prenese flešom, jel dotle, mislim, možda ćemo nekad ući u tu fazu, ali trenutno sad ta faza nije. Da se vratim na one kritike, kad krenu mene da kritikuju, ja im kažem, ja bih volao da, mislio sam da ćete rezultate mog rada uporediti sa rezultatima vašeg rada. Mislim, ja sam spreman da primim kritiku. Ali daj da im kome kritikuje, šta ti kritikuješ, da li ti uopšte znaš sve o meni? Da, upravo te zbog toga i kritikuju. Da, upravo. Zato što oni koji su neuspešni. Vidite, kod nas generalno na našem tržištu, u Melosu, u kulturi, postoji jedan deo populacije koja uspeh uopšte, koji su levičari, koji ne smatra uspeh uopšte kao meru vrednosti, uopšte nikakav uspeh. Kao, šta će ti to? Imaš pločice, trbušnjake, šta će ti to, ti bez veze? Živiš zdravo, to je dosadno. Što, kako ti nije dosadno, kaže, da trčiš svaki dan? Plivaš, pa to je za budale. Šta samo pare misliš? Kaže, pa ti misliš samo se sređuješ. Kaže, kako ti nije dosadno? Masa, ono 15% ljudi kod nas misli da je koncept uspeha bilo kakvog, da nije vrednost, da to samo po sebi, da biti uzoran sportista, biti kapiten, biti predsednik odeljenja, nije uspeh. Jednostavno, sociološko-kulturološki to smatraju da nije uspeh, a puni su samilosti prema ljudima, jao, pao ispit, jao, ne vole ga, eto, otpustili ga, čekaj bre, Novice, ako su tebe otpustili, to samo znači da si ti najgori u tom kolektivu. A reci mi, Novice, si ti čuo nekad nekoga, bilo u mojoj firmi, bilo u tvojoj firmi, da je neko otpuštena bio najbolji, trudio se, dolazio ranije, radio više. Si čuo, kao on otpuštena, baš, on ima sve karakteristike, njega su otpustili. Baš suprotno, tog nisu otpustili, taj dobija ponudu iz druge firme da pređe. Znači, tog iz Citibanke zovu da pređe u JP Morgan ili u Bank of America. A ovaj koji je otpušten, on je vrlo verovatno najgori u tom kolektivu, a mogao je to da promeni da je radio na svojim vrednostima, na svom obrazu, na karakteru, na skillsu, na mindu, na znanju više, na dolasku ranije. Ako vi dolazite u 8.00 i odlazite u 4.00, vi ste na penal liniji da vas se očiste. Kako to baš stigneš, što ne ostaneš nekad 5 minuta? Vrlo je sumljivo. Znači, ti si neko ko meri, ti si neka secikesa. To je tako. Svatate? Znači, kad njega ocenjuju, hoće da ima lakog sudiju. A kad on ocenjuje, ne daj ti Bože, on ko Sotona sudi ljudima. Obično ti ljudi imaju različite aršine. Znači, on kad mene ocenjuje, da mi jednu matricu. A kad njega ocenjujemo, onda traži sve abolicije. Pa kad mu ja kažem, ako te platim previše, a ne zaslužuješ, poremetit ću ti meru. Neće uvek mera da bude plata, neka će biti zatvorska kazna, pa ćeš dobiti veću, ako ti težiš većem. Znači, treba da težiš meri. A čovek upravlja svojom merom, ne određuje direktor njegovu platu, već njegove veštine. A ja te veštine plaćam, ili studio plaća te vaše veštine. Znači, nije, evo, imali ste ovu našu Prijovićku u Zagrebu, je napunila nekoliko stadiona. Znači, njene veštine su napunile. Niko nije unapred to mogao da kaže i ona će da zaradi. To se prati. Znači, ona je prodala, možda bi i 10 prodala, nego ovi su rekli, nemojte više, stvarno je pretjer. Ali ima ljudi koji ne mogu, zakažu koncert pa otkažu jer se nije prodao dovoljan broj karata. Prosto postoji takvi ljudi. Ja hoću da kažem i za jedne i za druge te pojave. Uspeh ima razlog svog uspeha. Isto je i sa neuspehom. Znači, neki ljudi i neke pojave su sa razlogom neuspešne. Ljudi koji jedu nezdravo, koji se ne kreću, oni sa razlogom imaju više triglicerida, masti i debeli su. Ljudi koji puše sa razlogom ne mogu na 9. sprat peške da idu. Sa razlogom. To nije slučajno. Nije on imao loše gene. Ima tu malo i tih nekih drugih faktora, nadmorska visina, genetika, volja, naspavnost, ali pre svega u dugom roku ti svojim ponašanjem, svojim delovanjem, svojim stilom, svojim delovanjem na pojavu utičeš, uprćuješ je, što kaže baba, u jednom smeru ili je uprćuješ u drugom smeru. A u dugom roku ta tvoja volja, ona postaje zakonitost. Znači, u dugom roku tvoj karakter te nosi.
Tako da pare nisu pokvarile ljude, one su samo ogolile njihov karakter. Postoji gomila bogatih ljudi koji su ne milione, nego su sve donirali crkvi, univerzitetu, humanitarnim organizacijama. Znači, njihov karakter je bio takav i sad kad je došao u pare, on se pokazao. A ovi koji su u parama bili loši, njih nisu pare pokvarile, oni su bili i pre loši, samo sad imaju više oružja da ta njihova lošost, taj loš karakter se ispostavi. Isto vam i sa oružjem, mi imamo hladno vatreno oružje, mi sad bavimo time, pa sam ušao u materiju. Pa ne puca oružje. Znači, vi s kašikom nekoga možete da povredite. Znači, čovek puca. Nije problem atomska bomba, problem je onaj što pritiska dugme. Eto, tako da, ja strogo i duboko verujem zaista da mi svojim postupcima, navikama, skillsom, effortom, edukacijom, korišćenjem prilika, apsolutno da, koje su svima dostupne. Imate onog bogataša u Vavilonu, kad su ga pitali, kralj ga pitao, kako si se ti obogatio u Vavilonu? Pa, kaže, ja sam iskorišćavao sve prilike na koje sam našao, koje su i drugima bile dostupne. I tačka, joj, ko... Ti kad pogledaš, stvarno je tako. Pa koje su to prilike? Pa trčao više radnje. Znači on je više budan, više gleda, ima statističku, bacio je veći čarenac, mreža. Veću mrežu je bacio u vodu i normalno da u seriji struktura mu dolazi više riba. Ali onda on kroz, raste mu kriva znanja, onda on filtrira pa kaže, aha, neću u dva da bacam, hoću u osam, tad dolaze najkrupnije ribe, pa kao posljedica znanja štedi vreme. I da bi na kraju zaposlio dvojicu, a da se on bavio prodajom riba. A sad Nemanja i Novica kao početnici, četnici, gledaju i kažu, znaš šta ti je najbolji biznis? Ne da bacaš mreže, nego da prodaješ ribe. I to ne krupne. I odu i stanu u red za prodaju riba. A znanje za prodaju krupnih riba ide s ove strane kroz saturaciju serija pokušaja i pogrešaka. To vam je kao onaj ulagač, kaže, gde da uložim 1.000.000 dinara? Ja rekao, reci mi gde si uložio 100.000, nigde, a 50.000 nigde. Pa ti nisi za 1.000.000 dinara, jer ti ni ovo manje nisi savladao. To je kao ne znate da sabirate, ali znate da radite dvojni integral. Kao, znaš, pa ne ide to tako. Znači, to ide redom, ide redom. Isto bih želeo da istaknem da se ljudi ne zbune. Jeste, ja puno radim, ali moj rad nije kao samo radim u firmi. Znači, šta je rad? Rad je razgovor, rad je sastanak poslovni, rad je slušanje podcasta, čitanje knjiga, posjećivanje konferencija, nastupanje na debatama je rad. Rad je kreativni rad, razgovor o poslu, razgovor o razvoju je isto rad. Rad u firmi je rad. Ja takvih sati imam 12-14 sati dnevno. A živog rada ja sam 3-4 sata dnevno u firmi. Ovo što vi i ja radimo, ti i ja, to je isto rada. Sad ako budemo seli na kafu pa da popričamo, to je moj rad. Mi pričamo o temi, kako je bilo. Ti se spremaš za novog gosta, ja se spremam za novi nastup, gde su greške, da sam pljuvao, da sam bio glasan. Ja ću ovu emisiju gledati. To moje gledanje je moj rad. Ja se spremam za nešto drugo bolje što bi mogao da izvučem. Znači, ja takvog rada imam 12-14 sati dnevno 6 dana. A rada u firmi nemam toliko, iako je i to rad. Da ljudi ne misle sad kao, isto čitanje knjiga je čist rad. Školovanje je isto čist rad. Master, učenje jezika je čist rad. Da se ljudi, često me to pitaju, kao što radiš, što si glup, zaposli bre nekoga da radi za mene. E, ljudi, ja sam sve delegirao, ja se intelektualno razvijam, a to samo ja mogu. Ne može niko to za mene da radi. Još uvek. I sad ja slušam, naravno, slušaju naši gledalci, odnosno gledaju i slušaju, i ja kažem, šta ovaj sad priča, misli, šta sam, lako je njemu, da. Čoveče, se odnobre, daj mu ono, laku lovu, daj, kako ti sad, viš, vidi njega, on inta, pa da onda zaradi nešto i nema ni za Ferrari, viš kako ovaj ima, pa evo sad, a ona ima, onaj došao, bre, nosi opanke pre 5 godina, a sad enoga, pa će oti ovo. Patite ovako, prvo, ja isto volim brzu i laku zaradu, ja isto je obožavam, ali znate šta je to za mene, 15% godišnje. Ja kad vidim priliku, obveznicu, akciju, depozit, valutni swap, gde mogu da zaradim 15% godišnje, ja se obradujem ko malo dete, ja uložim i zaradim 15% godišnjeg prirasta. I ja to zovem brza zarada. Tako da i ja volim na toj brzini. E sada ljudi percipiraju... Govorim o onoj brzini, bre, čoveče, nije te bilo i sad za 5 godina ima, ne znam, Audi, džipova, ima toko. Da bismo mogli da vodimo razgovor, ne ti i ja, nego ja, ti emisija sa tim ljudima, mi moramo definišemo brzinu. A ja ću sada pomognem. Planeta raste 2% godišnje. Amerika, kao najrazvijenija zemlja, raste 4% godišnje. In Google, they have the highest average IQ in the planet. U Google sede ljudi koji imaju najveći prosječni IQ na planeti. Oni rastu 7-8% godišnje. Znači, oni koji se bave biznisom u najboljoj firmi, najbolji u najboljoj državi, rastu 7% godišnje.
I šta, šta tebe kvalifikuje da ti skokneš 100% godišnje? Koje su to tvoje kvalifikacije? Božanska, šta si ti? Čestica, Higgsov bozon, svemirac, šta si ti? Znači, prvo da definišemo šta je to brzina. Neko ko očekuje 100% rast, prirast drevno za sekundi, pojedi u kladionicu, idi u ruletu, imaš za jedan minut duplo. Mislim, to je valjda okej brzina. Imaš na kladionici za dva sata, možeš 50% kvota, možeš prelaz da igraš iz keca u dvojtku, to ti je kvota oko 30 i vežeš ga, na primjer, sa drugim prelazom iz dvojke u keca, to ti već puta 1000 za dva sata. Ali statistička šansa da ti je, da se to desi je obrnuto s razmera opštoj verovatnoći te pojave. Znači, šansa za crveno je 50%, znači duplo je za 50%, ali i šansa za nulu 50%. Znači, kad god ja vidim nekoga da želi brze pare, ja vidim da on ne zna da azbuka ima 30 slova, a ne zna da arapskih cifara ima 10, od 0 do 9. I onda ako on to ne zna, ja u principu prekidam svaki razgovor, jer je nemoguće pričati na različitim jezicima. Prosto. Za mene je brza zarada 15% godišnje, ako neko misli da je to 15% dnevno, ja uopšte ne mogu da vodim kognitivan razgovor na tome, jer se nećemo razumeti. Troši moje vreme, a njega ću samo da isfrustriram. Što kažu, ne uči svinju da peva, trošiš vreme, nerviraš svinju, kaže. E sada, a drugo pitanje je zašto ljudi žele to tako preko noći? Ogromno broju našeg sveta, njima se stvarno čini da su ljudi za godinu, dve stigli, zgrnuli ogromno bogatstvo. Evo, šta ti misliš, koliko Apple postoji? Prosječan Srbin misli tko 4-5 godina, broj 50 godina postoje. Ima i više. Ma ima, ali ti si pametan čovjek. Masa ljudi misli to je firma preko noći. Pa masa njih misli Tesla Motors. Jao, to, ma to su oni, oni postoje od 2008. godine. Kao javna firma, a još pre toga su se, znači već postoje skoro 20 godina. Skoro. Znači nikako preko noći nisu uspeli. Čak i sad tek im tek sad su im stigle poslednje inovacije, Neuralink, električni automobili, self-driving vehicle softveri, Elon Musk je pošlo planetarna legenda, postoje 20 godina, smo sad konačno svi čuli za njega. Kako smo mi to ukapirali da je to preko noći, ja stvarno ne znam. Da li imamo primere da ljudi u Srbiji posebno uspe preko noći? Ne, nema to samo veze sa Srbijom, to se dešava i u Americi, ajde da ne kažem preko noći, da kažemo za godinu dana ili za dve godine, što je isto brzo. Vi morate da shvatite da ogroman broj uspeha se desio na sreću, na kriminal, na srećnu okolnost ili na preuzimanje izuzetno velikog rizika koji se u kratkom roku njemu nije desio, a se desio onim drugima koji su to isto radili, a nisu uspeli, ili se njemu još nije desio, a desit će mu se za naredne dve godine. Lično bih voleo da svako ko misli da je to moguće, uzme te pojave i da ih prati narednih 10, 15, 20 godina. Da vidimo da li će moći u seriji strukture da ponove svoj uspeh na bazi istih napora, istih prilika, pa ćete videti da neće. Moj stav je, ako bankrotiram, ja ću opet da se obogatim. To je moj stav, jer ja znam kako sam uspeo. Ja sam neko ko zna. Meni srećna okolnost pomaže, ali me ne sprečava me da ne promenim okolnost. Ako si ti lovac na sreću, ti u dugom roku ne možeš da uspeš. U Americi imate S&P 500, 500 najrazvijenijih kompanija. To su firme čije proizvode i vi i ja nosimo. Starbucks, Coca-Cola, Adidas, JP Ma, banke, gorivo, svašta nešto tu ima. Ni jedna od tih 500 nije uspela na sreću. Apsolutno ni jedna. Ni jedan uspešan čovek nije uspeo na sreću. Nijedan sportista u istoriji civilizacije, od Grčke olimpijade do ove u Pekingu i u Moskvi, nije uspeo na sreću. Znači, sreća u dugom roku se saldira sa nesrećnim okolnostima. Ona u kratkom roku deluje kao što nesrećne okolnosti deluju u kratkom roku. Uložiš 50.000 evra, kupiš rančave, ne prodaju se. Brate, nisi glup, promašio si dijansu, nešto se desilo. Kreni opet. Znači, u dugom roku ti peglaš teškog profesora. U dugom roku sreća i nesreća, odnosno povoljne okolnosti po tebe i nepovoljne okolnosti po tebe se saldiraju, odnosno imaju negativni i pozitivni rezidual. Svako ko je položio 40 ispita, dajem primer, je dva prepisao, a dva pao na sreću, pa dva pao na nesreću. I ti ako uzmeš mali onaj deo, kao fakultet se prepisuje, pa da, u malom intervalu svi hoće da prepišu, a i svi žele da prođu na sreću. Ali u dugom roku ne možeš na sreću da prođeš. Na kraju krajeva, ako prepišeš računovodstvo, ti si ukrao od sebe. Imaš znanje manje da vodiš firmu. Mislim, doći ćeš, pa će da... Pa to vam je kao, hoćeš da smršaš, a jedeš slano, masno, ljuto, kiselo, ne znam ni ja nešto, i kažeš sad kao imam problem. Pa druže, sam se upropaštavaš. Znači, kradeš od sebe. Isto kad pušiš, ja ljudima govorim.
ti imaš neki lifetime expectancy, neke ovolike. Ti kad god zapališ, ti uzmeš tu jednu, kad, ti samo smanjuješ sebi. Pa sad, je li ti to neki interes, mislim? Od koga zavisi to da li si ti pušač? Evo, evo, ja, ti. Pa najviše od tebe i od mene. Pa znaš šta kažu? Pa znaš, reklamiraju se cigare. E, izvini, ali više se ni ne reklamiraju čak. To je čak i zabranjeno u većini zemalja. Mislim da i kod nas vrlo restriktivan taj zakon. Znači, ipak je do tebe. Znaš, ali to je navika. E, pa navika. Još jedna stvar. Kaže Zagonetka, šta je to što prati sve uspešne ljude? Kaže, ja sam navika. A šta je to što prati sve neuspešne ljude? Kaže, ja sam navika. Znači, od tvojih navika zavisi tvoja budućnost. U Americi ima gomila tih instituta, mislim, ne treba da podcenjujemo Ameriku, ona je sa razlogom tu gde jeste. Ovaj, oni snime naviku čoveka, snime mu obrazovanje i snime mu okruženje. I sa šansom od 99% znaju njegovu trajektoriju. Biće uspešan senator, biće uspešan biznis. Ne znaju sad da će on imati 10, 100 ili 100 milijardi, kažu on je u tom pravcu. Uspešne sportiste, oni snime, vide tu žar. On, prosto, tvoje ponašanje definiše tebe. Tvoje okruženje definiše tebe. Ona priča da smo svi, to deluje. Ne deluje zato što tebi neko da svoje pare ili uspefić. Jednostavno, ako se ti družiš sa učitivim ljudima, sa ljudima koji poštuju red, vreme, kad sam ja došao na sastanak, došao sam ranije, namerno. Nije mi bilo zgodno, ali sam došao. Taksijem sam došao, iako imam kola. Htio sam da dođem na vreme. Ne da te iznenadim, već ja to tako radim, hoću da uspem. E sad zamisli da smo svi takvi i neko kasnije. On je čist višak. On ne može da se uklopi u to društvo. Ti ako si sa ekipom drugara u Turskoj, u Srbiji, u Čikagu, koji ustaju, druže se, pričaju o tome šta su uradili, pričaju o knjigama koje su pročitali u prethodnom kvartalu, ili pričaju o filmovima koje su gledali, to je jako zanimljivo, ili osobama koje su upoznani pa kažu, znaš, onaj kakav je, ovaj priča, ovaj brblja, ovaj se... To su ljudi, ti kad prime nekog u društvo, on je takav, taj mindset, taj skills, taj pogled na okruženje je ono što pravi razliku i ono može da pređe na tebe. Postoje sistemi u kojima je stvarno neke pojave nemoguće sprovesti. Na primjer, u Severnoj Koreji ne možete da uložite na berzu jer tamo nema berze. U Jugoslaviji je dugo vremena bilo zabranjeno biti preduzetnik i biznisen za vreme komunizma i mogo si da budeš talentovan i genetski i voljno koliko god hoćeš, to više nije moguće. To više tada nije bilo moguće, ali sada nemamo te boundaries, te granice nemamo. Engleski jezik je govorni, internet je zajednički, srpski pasoš ide, mislim, u 120 zemalja, ono kao preko granice, a i ovo što je sa vizom, svuda ćete dobro dočekati. Na kraju krajeva, danas više nije trka ni za resursima, već za talentima. A talenti nisu uopšte više talenti, već bilo ko hoće da se strukturno, sistematizovano ponaša u bilo čemu, da bude majstor, električar, programer, dizajner, novinar, sportista, speaker. U Americi oni u mnogim sportove ulažu u fudbal, u soker, u NFL, u tenis. Prosto smatraju da čovjek koji hoće da se trudi može da uspe na takvom tržištu. I ja verujem u takvu priču i za Srbiju i to ono o čemu ja pričam. Ja zbog toga ustajem u, ne znam, 6-7. Sad mi reci, dobro, rekao si, u stvari najveći talenat je ti sam. Sposobnost ti sam. Da slušaš, da slušaš i da učiš. I da primeniš to. Moraš da primeniš, jer da bi uspeo moraš da ideš step forward, moraš i step back, moraš da se izložiš riziku, ali ne riziku da ti neko iseče ruku. Ljudi misle, ja riziku, kaže, ulažem, da ulažeš i ulažem u kazino. Kaže, pa ti si lud. Pa kaže, rekao si mi da rizikuješ. Pa ne taj rizik, to ti je tu siguran gubitak. Riziku da se izblamiraš, riziku da se suočiš, riziku da ti ne ide, riziku da te odbije devojka, prilika, riziku da te odbije gost, riziku da tebe, riziku da ti se roba ne proda. Znači, tom riziku, riziku kad kažeš svoje mišljenje, da se to nekome ne dopadne, a ne riziku da slažeš pa kao možda me neće uhvatiti. Ne riziku da se baviš kriminalom, pa neće me uhvatiti. Ne bre to. Nego riziku da ideš u biznis, u preduzetništvo, da ideš, da se krećeš, da ideš korak više, tom riziku da se ne svidiš ljudima ili tržištu, uprkos tome, to, na taj rizik sam, ja uvek mislim. Znači, bez rizika nema napredovanja. Morate da rizikujete. Morate da upoznajete ljude i onda serija struktura. Ovo izbacuješ, ovo usvajaš i sve si pametniji. Svakom novom godinom, interacijom, svako od nas je pametniji. Ja kad pričam radim mnogo više, ne mislim da radiš repetitivne radnje. Ok, nešto uvežbaš, ideš dalje. Završiš ovo, znaš da kreiraš mreže, kreiraš sajt, znaš, razumeš, možda updateuješ WordPress na sajt, ok, razumeš suraču, ok, neće ti, ja ne knjižim fakturi, ima neko ko radi, ali ja to znam da radim. Evo, sad je popularna ova veštačka inteligencija, kako je koristio, učim, čitam, trudim se, hoću to da savladam koliko mogu. Neću celim životom time da se bavim, ali to mi je,
to mi je prosto izazov. Evo i ovi podcasti su krenuli. Pre 3-4 godine, ja ne znam je li bio neki podcast. Evo vi, ti kaži novice. Da, ja ne znam, izvini, molim te. Bilo je neki, ali to uopšte nije bilo popularno. Znači, sada se ljudi prave studije, skilizuju se, prave se reelsovi, prave se mreže, pa si ti to sad umrežu, kaži će TV, iće novin. To je sjajno, to je neki skills. I ti dobijaš znanje i to možeš da upakuješ. I ti ako to znanje formiraš ovde, to isto znanje ti vredi i u Chicago, i u Dubaju, i u Kuala Lumpuru, možeš da ga kloniraš. Zato je uspeh ti, on je inherentno odrediv i on od predominantno od tvoje volje i tvog eforta zavisi. Prosto on zavisi. Zavisi od tebe, a njemu pogoduju ili ne pogoduju eksterne okolnosti. Ali on opet od tebe zavisi, jer ako su nepovoljne okolnosti, ti možda ih, ne možda promeniš okolnosti, možeš da odeš na drugo mesto gde su okolnosti povoljnije za tvoju palmu, kokosov orah, za tvoju naraciju za nešto. Zamislite da ste najlepša devojka, na primjer, u Srbiji. I za to će znati 7 miliona Srba. Ali ako ste vi neko ko vas prati da ste najlepši, pa onda u Americi za to zna 350 miliona. Znači, vi svojom pameću možete da povećate svoj output i to od vas zavisi. Ne možeš da kažeš ja sam uspešan jer je Srbija mala. Da, ali imaš odluku, imaš opciju da to tvoje najbolje. Novak je mogao da bude najbolji teniser u Srbiji. I da kaže, ja više, ali otišao na planetu i postoje. Znači, on je neko ko je najbolji i on je svojom voljom promenio igru. On nije odustao tenisa, niti je promenio sport. On je promenio okruženje. A mogo je da kaže, da sam Amerikanac, ja bi to igrao, podržavali bi me i tako dalje. Isto važi i za sve naše uspešne fudbalere. Za sve neuspešne ljude važi isto. Drugi je kriv, mama, tata, brat, teča, ujka, novica, Nemanja, nisu mu dali, nisu ga pustili, nisu ga voleli. Što ima reko da te voli? Mrze ga Englezi. E, druže, mi njih više mrzimo nego oni nas. Ne znam da li shvataš to uopšte. Mrzete. Svi Srbi znaju da je Engleska, je li tako? E, miš da Englezi znaju da je Srbija. Pa čekaj, je zdrava premisa da bi te neko mrzo morate upozna, vidi da zna gde si? Je li to zdrava premisa? Evo, ja se gladim da prosečni Englezi da uopšte ne znaju gde je Srbija u odnosu na Bugarsku, Hrvatsku i Čehoslovačku. Potpisujem ti. E sad idemo na ovaj deo razgovora. Idemo. Kako da... Ja imam neke pare sad. Mm-hmm. Nasledio sam, zaradio sam, uštedeo sam. Mm-hmm. Šta da radim s tim parama? Pa sad, prvo nemoj da slušaš... A hoću da rešim egzistencijalno pitanje. Mm-hmm. Hoću da se oženim, hoću da izgradim kuće, kupim stan. Vidite ovako, ako idete da se savjetujete naokolo, prvo moraš da vidiš ko te savjetuje. Znači, mm-hmm. rodbina koja ništa nije postigla, ona je dobrodušna, ali ne zna. Prijatelji, drugari, kumovi, blejači i svi drugi koji se ne bave time čime ti želiš, oni nisu pozvani da dele savjet. Znači, tebi treba, na primjer, sredstvo za brijanje, nećeš iš kod ginekologa, nećeš iš neko ko čuva ovce, nećeš iš kod bankara, treba neko ko se bavi time. Znači, prvo moraš da katuješ ljude koga ne pitati. Ali okej. Okay. E sad, ako je veća količina novca u pitanju, ako se ti već splašiš te sume, možda bi bilo najbolje biti vrlo konzervativan, otići u banku, oročiti depozit u dinarima ili u eurima, da imaš zaradu od 2 do 6% godišnju, što je sasvim okej, okay, dok ti svoje znanje i poznavanje nekih biznis zakonitosti, prilika na tržištu, dok ne uradiš neko istraživanje, nemoj niko da te bije po ušima, kao moraš toga da se, nasledio si 20.000 evra, možemo da kažemo, umro teča u Bosni, ostavio deda, baba, imaš 20.000. Moram da ih uložim. E, ne moraš. Hoćeš da pokreneš biznis, ne moraš sutra. Oroči pare, uštedi vreme, raspitaj se kako ide biznis. Probaj sa manjom sumom, testiraj se šta ti ide. Uzmi papir i olovku, vidi gde su tvoje prednosti. U čemu si dobar? U elokvenciji, u izgledu, u matematici, u crtanju, u pisanju, u bojenju, u zvuku, u glasu, u poznavanju, u rasterećivanju teških tenzija. Imaš ljudi koji su toliko sujeverni, koliko dominantni. Njima treba neko, kaže, brate, polako, sad ćemo mi ovdje. Samo da ih smiri. Čovječe, to je božija delatnost, da smiruješ te ludake, fanatike, senatore, menadžere, političare. Prosto, nađi se, prvo moraš da iskopaš gde je tvoj skill, u čemu si ti najbolji. A za to će ti trebati vreme puta tvoj trud da to otkriješ. Kad to saznaš, onda kreni da eksperimentišeš koliko si dobar u tome. Možda pokreneš svoju malu preduzetničku firmu, paušal ti je 10.000 dinara mesečno i vidi kako ti ide. Ne može da gruneš pare, kupiš nameštaj, mi propale ti sve pare. To je neozbiljno, imaš ženu, imaš decu. Nije lepo, ti si nasledio pa si proćerdo. Mislim, znate, uvek ja ljudima polako, polako. Čim ti pitaš šta da radim, tebi na čelu piše ja ne znam. Ja samo gledam sad šta još ne znaš i hoću da ti pomognem da te uputim. Znači, prvo odbi pare od sebe,
uloži ih u neke sigurne investicije, to su depoziti ili fondovi ili indeksi na berzi, to je nešto što ne može da ti propadne, ima dividende, nemoj da se zalećeš, nemoj da se zatrčavaš i vodi računa da svaka zarada preko 6% godišnje je ekstremno rizična. A ljudi koji u biznisu zarađuju... Čekaj bre, kako 6% je rizično? Pa zato što je... Šta je 6%? 100 dinara, 6 dinara. Tako je, na 100 dinara, 6 dinara i ovaj, ti kad budeš imao 100 miliona, to je 6 miliona. Mm-hmm. A ovi što zarađuju 50%, oni ili imaju neko ekstremno veliko znanje, ekstremno koje ti ne možeš ni da sagledaš. Postoji ljudi koji su 10 puta pametniji od mene, a ja sam pametan. Postoji ljudi koji su 10 puta jači od mene, a ja sam snažan. I od tebe novice. Jednostavno, takvi ljudi postoje. Zapitaj se da li si ti jedan od njih. Ja nisam. Ja sam neko ko ide malo po malo i u dugom roku. Ja pobeđujem u dugom roku, to je moja strategija. Kontrolišem rizik za zaradu koja mi je prihvatljiva. I mislim da bi na taj način ogromna količina preduzetnika i privrednika mogla ovaj, da uspe. Na kraju kraja postoji biznis poduhvati gde ti možeš sa 20.000 da napraviš 40, ali postoji rizik da ti se to ne desi. To su neke, na primjer, start-up varijante gde u Americi u start-upovima njih 99% za godinu dana izgubi celu investiciju. Jedan od najbogatijih ljudi na svetu, Jeff Bezos, vlasnik Amazona, za njega ste čuli i za Amazon, on je uložio, kaže, mi smo imali odeljenje u Amazonu za start-upove, uložili smo preko 100 start-upova i svih 100 su, kaže, ove propali. Kaže, kad je 100 ti propao, donao sam odluku da samo ulažem u Amazon. Pa kako što? Pa kaže, u to se razumem, to znam, to mogu i to je to, ovo sam probao. Da, znači, čak i čovjeku koji ima podršku i senatora, i kongresmena, i kamatnih stopa, i svega, i znanja, i medija, pa u odabiru start-upova svih 100 mu je propalo. Pritom, niko njega nije hteo da prevari, tu je bilo i drugih ulagača. Već jednostavno sa tim poduhvatima je novice to tako. Biznis je rizična stvar, postoji ogromna šansa da vam se upropasti biznis i morate biti spremni na to. Znači, za uspeh u biznisu ne važi pola-pola šansa, važi 10%, 5%, 3%. Pojedinac sa tih 20.000 mora da zna. Znači, ignoriši prijatelje koji nisu uspeli, ignoriši rodbinu koja te samo voli, ovde se traži stručnjak. Najbolje da učiš i da pitaš ljude koji su već uspeli u nečemu. Čak i to nije merodavno. Ako je neko uspeo u finansijskoj analitici, on ne može da te savjetuje u marketingu. Ako je neko dobar u poljoprivredi, vrhunska, organska, veganska hrana, on ne može da te savjetuje u građevini. Ako je neko dobar građevinski investitor, on nema znanja za ulaganje novca u berze, u swapove, u futurese, u akcije i tako dalje. Znači, ja po definiciji ne dajem nikakve aktivne savete, ja dajem pasivne savete, šta ti trebaš da uradiš. I ti ćeš kroz taj proces saznavanja videti gde su ti uska grla i najbolje da odustaneš u principu. Da smanjiš sebi rizik, da nađeš posao. Ogroman broj ljudi ulazi u neke stvari, a uopšte nije za njih. Imate ljudi koji idu na skijanje po svaku i slome nogu. Jednom, dva puta i onda više ne može da igra fudbal posle. Znate, nađite svoju meru. Grci kažu, spoznaj sebe i drži meru. Mera kao velika vrednost. Mera vam je bitna i u hrani, i u jelu, i u piću. Mislim, bolje je da si mlađi, lepši, pametniji i bogatiji, ali ako ti to bude ono prokletstvo, onda nije dobro. I šta je, i sad, nismo došli do toga. Znači, prvo to, nikako ne srljati. Ne srljati, tako je. E sada, ne možeš da me pitaš, a šta da pokrenem? Ja mogu da ti kažem... Ja mogu da te pitam, možeš, a ti ne možeš da mi odgovoriš. Jeste, ali to je kod da me pitaš, imaš neku žensku za mene. E, vidi, a i to ljudi rade. Jeste, ali to je isto pitanje. Ne znam ja šta ti voliš, koja, ne znam ja u čemu si ti dobar. Evo ja te pitam, u čemu si ti dobar? Jel znaš uopšte? Znam. Okej, okay, ajde napišem 10 stavki. Evo, ja ću te pitam, ti mi pričaj. Garantujem da na 8 od 10 mojih pitanja nećeš znati odgovor. Ne zato što su teška, već jednostavno nisi sebe gledao na taj način. Masa ljudi misli, ja ću da radim biznis, pokrećem preduzetnički posao, aha, radi se subota, pa mogu ja to? Pa možeš dok ne dođe subota, rođendan tvog sina. I šta ćemo onda? Ako slaviš rođendan, ti već nisi za biznis. Ako je Božić, već nisi za biznis. Ako je novo, već nisi za biznis. Ako si bolest, već nisi za biznis. Znači, ima eliminatornih stvari na svakom ćošku. Upoznaj sebe. Možda biznis uopšte nije utakmica za tebe. Konkretan moj slučaj je takav da stvari koje nisu za mene, hemija, biologija, francuski jezik, kineski jezik, neko lepo ponašanje, soft skill, ja se tim uopšte ne bavim. Jednostavno, nisam za to. Mnoge delatnosti ja ne umem da obavljam. Ni na fin, ni na bilo. Mogu 1000 godina da se trudim da budem lekar. Ja to ne mogu. Ne volim krv, ne mogu mnogo da učim, ne mogu da čitam knjige toliko sitne, toliko debele. Ali ja se time ne bavim. Znači, u biznis treba da krenu sa tih 20.000 ljudi koji imaju kakve takve šanse i da ne odustaju
u seriji struktura. Pa ako im i tada ne ide, onda to nije za njih. Uštedeli su vreme, nek oroče pare, nek žive, nek se zaposle negde, nek štede vreme. Na kraju krajeva uspeh te ždere celog bre čoveča Boži. Ne možeš da gledaš utakmice, ne možeš u bioskope. Gomila tu odricanje ima, o tome nismo ni pomenuli. Znači, nije uspeh samo prihodna strana, to je i rashodna strana, da podeliš plate, platiš poreze, da si na udaru, na kontroli, da se posvađaš i sa rodbinom i sa partnerima i sa bankom, da ti se ne proda roba, da ti nestane struje, pa ceo dug tebi ostaje. Svašta tu, izdaš menice, pa ti dođe dug, ona ili ovaj. Dosta je tu rizika, ljudi ulaze u to, a ne ispitaju. Pisani biznis plan, ja još imam ideju, o šta ćeš da radiš, si napisao biznis plan, nisam, šta je to? Ne treba mi, imam u glavi. Pa mislim, imam ja u glavi, evo ja nosim ove rokovnike, mi nicam zatuca, nicam neobrazovan, nicam matro, pa pišem. U Harvardu pišu kredom na tablama, ne znam da li znaš. A znaš zašto? Ne zato što su retardirani matorci kao profi, čovjek lakše pamti. Poistovećuje se sa čovjekom, on mu se posvetio, napisao. Imaju oni svi one tablete, ali on kad napiše tamo neku normu ili neki zakon, onda on prati, prosto taj prenos informacije je isto bitan. E, naš čovjek u to ne veruje. Mi mislimo može check in, check out, flash in, flash out, pokaži mi pa ću i ja to znati. Pa nećeš. Evo, na primjer, ti znaš foru kako da uspeš. I uspeš za godinu dana. Sljedeće godine možeš nađeš neku drugu foru. Mi smo to u robi x puta pokušavali. Ide odlično roba, pominjali smo one jakne, sljedeće godine ne idu. Zasitilo se tržište, ko je to mogao da zna? Konkurencija došla, moraš nešto novo da smišljaš. To je kao kad prilaziš... Ali moraš i to da predvidiš. Moraš da Koliko će to da traje? Da imaš neku viziju. Slažem se, možda se potrudiš, ali moje najveće predviđanje je spreman sam da to ne uspe i spreman sam da krenemo opet. To je suština. Pa kažu, šta ako bankrotiraš? Pa krećem s uslugama, krećem sa nekim poslom gde ti pare nisu nužne. Na kraju krajeva, para je najviše. U stvari, najviše ima ideja, pa para, pa tek onda sprovođenje. Znači, težina preduzetništva u sprovođenju. Novčana masa M0, M2, 3 su basnoslovno velike. Broj ideja je još veći. Svako ima ideju, ideja ništa ne vredi. Ali sprovođenje ideje, puta ljudi, puta te pare, da bude održiva, da bude konzistentna, da bude legalna, zakonita, da može da se skalira, to je najteža. Ljudi dolaze, imam ideju. I kad vidim da nije napisao biznis plan, znam da nije za biznis. I ljudi koji napišu biznis plan, odu u banku po pare, nismo za tu ideju. Oni u stvari su videli na biznis da on ne zna da to predstavi. A ako on ne zna da predstavi, oni oponiraju njegovo smišljanje, njegovu kogniciju, njegov prefrontalni korteks. I ljudi to ne razumeju, da mi čim zinemo, mi o sebi govorimo. Ja sad kad pričam, ovi će reći, on zna srpski. Jel tako? Zato što pričam na srpskom. Kad me vi reći, on je u beloj, to ono što se vidi. Znači, mi svojim rečima, postupcima, iznošenjem činjenica govorimo o nama i mnogo više nego što to mi mislimo. E, ulagači i prilike to vide i nekome daju više pažnje, nekome daju manje pažnje. Svi sportisti koji su uspeli, uspeli su uglavnom bez para. Pare su njih našle i sada su oni mašina za pravljanje para. A sportista koji nije hteo da trenira, nema tih para koje njega mogu da saldiraju. Mi mislimo kao Amerikanci pomažu nekim zemljama. Pa tačno je, pomagali su oni i Japan i Koreju i Nemačku pa su uspeli. Ali pomagali su i latinske zemlje i afričke zemlje, Liberiju, Argentinu, pa tamo ništa nisu uspeli. Znači, uopšte nije do pomagača. Ok, bolje da ti pomaže nego da te bombarduje. Japancima su bacili atomske bombe, ali pre svega Japanci su se razvili jer su iskoristili tu priliku posle pomoći. Istu su priliku imali i Liberija u Africi i Argentina, u Latinskoj Americi, pa nisu ništa uradili. Znači, bolje da ti neko pomaže, ali opet je do tebe. To vam je, imate sada biznise, pa prenose s dede na oca, s noca na sina. Pa svaki otac želi svom detetu da prenese biznis i znanje. Ali ne uspe svako. A šta mislite, zašto ne uspe svako? Mislite, nije hteo? Pa ne, nego ovaj nije za to. Nije se trudio, nije poštovao rad svojih roditelja. Masa ljudi raskrčmi svoje imanje, dedovinu, babovinu. Ali, evo, sad razmišljam dok mi pričaš. Ok, ja nisam za biznis. Pošteno, ja nisam za fudbal. Nisam za biznis, ne umem da to radim, nemam talenta za to, a opet imam tih što ti pominješ 20.000. Odlično, ti si odličan ulagač, druže. Ti imaš da optiraš između evropskog depozita, dinarskog depozita, polise osiguranja, ulaganja u investicione fondove koji ulažu pare u Republiku Srbiju, u OECD zemlje, u indekse američkih kompanija. Tih pet stavki su za tebe i tu ti je prosječna godišnja zarada od 3 do 13% kako koje godine. Ti si za to. Na dugi rok postaješ milioner, s obzirom da te ta zarada compound efekt,
I na 20, 30, 15 godina ta cifra postaje milion mnogo ranije. Možda mislim da je za jedno već 17, 18 godina ti sa tom cifrom postaješ milioner. Ako samo uložiš i ne diraš, na primjer, u neki S&P 500 indeks. I onda druge firme rade za tebe. Vlasnici, menadžeri najboljih firmi, Coca-Cola, JP Morgan, Bank of America, Chevron, Total, BP, ne znam, oni rade za tebe, ustoji, a ti samo ubiraš rast cene akcija i dividende u dugom roku. Znači, ako imaš pare, a nisi za biznis, trebaš da ih, ne da ih držiš kući, jede ih inflacija, rizik krađe, rizik potrošnje, svašta se dešava, mogu članovi porodice da ti to orobe, svašta se dešava, policijske istrage su vrlo specifične, možete vidite svega tu ima. Znači, uložiti u neku sigurnu investiciju, a sigurno investicija je 5-7% godišnje, i ne dirati. To je sjajno. Zašto da ne? Ne treba siliti. Ja u životu ništa ne silim. Znači, radim samo stvari u kojima sam dobar, puta koje lično volim. Znači, čak ne radim ni sve u kojima sam dobar, koje ne volim, a ne radim ni sve koje volim, u kojima nisam dobar. Naprimer, volim odbojku baš, ali ne znam taj doskok, jer sam igrao košarku i stalno mi, i još sam levoruk. I onda mi stalno mi taj raskorak i onda na visinu od 195 ništa ne iskoristim. Jednostavno nisam za to. Ali ja se time ne bavim. Ali čovjek je složeno biće. Tvoj mozak je rastuća, da kažem, masa. Svači, sinapse su beskonačno veliki i stalno nastaju nove. Toliko stvari može da te zainteresuje, da te zaokupira, da nisi ni svestan. Mi, na primjer, za 2025. 6. 7. Mi, ne Srbi, mi Amerikanci, mi Rusi, mi ne znamo uopšte koje su to ni usluge, ni proizvode, ni zanimanja koja će biti najinteresantnija, ni interesovanja. Meni da ste pre 5 godina rekli bit ćeš influencer, ja bi se smeo, koga to zanima. Vama da su rekli, vama, medijima, znate šta, svaka televizija moraće da ima svoj podcast, to je, ma daj bre čoveče, Srbi vole da čitaju Skaf. Ko bi to rekao da će ova emisija da ima 20.000 pregleda? Jel to, sad možda znaš, znajući mene, znajući tvoj kanal i znajući tebe, ali ajde da se vratimo u 2007. Niko o podcastima nije ni pričao, prosto, vi imate sada ljude koji masovno slušaju audio knjige. Ko pre to bio, ko to slušao pre? Jeste nekad kupovali robu na internetu? Jeste jakne, ali ste kola kupili preko interneta? U Americi većina, to sad ide tako. Smešno, znam, evo vi ste pričali o kolima da li ste prodali ili kupili. To sad tako funkcioniše. Znači, gomila tih stvari, znači, postoji, evo moje čerke su tako, ništa im se ne sviđa. Okej, šta ćeš dupe, oni su u osnovnoj školi, ništa im se ne studira. Lagano, doće neko zanimanje, imaš još 10 godina fore, doće to bude neki dizajn, šišanje ljubimaca, veterina za hrčkove, istraživanje nekih delova letelica, Marsa, digitalni dizajn proizvoda, dizajn studija, infrastrukture za čipove, znači gomila tih stvari nastaje, treba biti strpljiv, treba biti uporan, ali ne ići po svaku cenu. I ako ti to ne voliš, to nije za tebe. Ako ti to ne možeš da voliš, to jednostavno nije za tebe. Znate, hrane decu, daju mu grašak, dete povraća. To je vreme da odustaneš. Jer praviš veću štetu nego što je doprinos te materije. Daj mu pasulj, daj mu rižu, daj mu nešto drugo. Očigledno on to ne voli i to je tako. Isto tako i u životu. Ako si ti izložen stresu koji ne možeš da nosiš, stvarno to zanimanje nije za tebe. Ima ljudi, rade u call centru 500 puta zvoni telefon. Dođu u kući, ćute. Druže, posao nije za tebe. Ima ljudi, rade kao freelanceri treću smenu, kaže, zarađujem x par. Druže, to nije za tebe. Piješ goranu, nemaš devojku, družiš se sa drugim freelancerima, zamenio si dan za noć, ideš kao narkoman, šetaš u pidžami, ne briješ se jer te niko ne gleda, tu si sam sa sobom, znači, donosi WC pored svoje foto. Katastrofa. Znači, to nema para, za koje pare to treba se radi. Uopšte ne postoji cifra. Znači, treća smena nema cenu ako te to upropaštava. Biznis nema cenu ako nisi srećan i stres nema cenu. Znači, ako tebe to uništava negativno, ako ti ne možeš to da podneseš, mene da gaze problemi, ja bi odustao od ovoga. Ja imam dosta stresa koji mogu da kontrolišem. Imam dosta neprijatnih situacija s kojima ne volim ih, ali mogu da ih nosim. To ti je kao, upisao sam ono što volim i sad došla teška, dosadna lekcija. Idi upiši pravo, pa ćeš vidjeti šta je dosadno. Ili upiši medicinu, pa ćeš tamo da vidiš šta je boldovano dosadno. Naprimjer. Znači, čovjek treba da da sebi priliku, ali ako to utiče na njegov kulturni kapital, njegov emotivni život, na njegovo spavanje, ako se on kući svađa sa mužem, sa ženom, sa decom, ako nema snage da prošeta, onako, to nije posao za njega. Treba da traži druge alternative. Ja sam siguran da neko ko je tražilac, da će je naći. Da će prosto naći tu priliku. Još jedna stvar koja tebe interesuje, to je geopolitika.
to sad, preno što ti postavim da ne odgovoriš odmah. Sve ovo što, o čemu smo pričali sada, ima stvari na koje mi ne možemo da utičemo, a to je upravo to. Jeste. I gledamo vesti svaki dan nešto novo, novo ratno žarište, katastrofa, pretnje, zategnuta situacija. Tako i onda je. Čoveku kaže, ja se trudim, radim dugoročno ovako, onako i sada nekom tamo ludaku svetu padne na pamet da pritisne ono dugme koje si takođe pomenuo. I čemu onda sve? Pa evo, šta ćemo? Stvarno se ljudi plaše. Slažem se. Svi se mi plašimo da će nekome da padne tako nešto na pamet. Psihološki. Nemaš se šta nervirati oko stvari koje ne utičeš i koje kao gravitacija, sunčeve pege, mene, rat velikih sila. To ne zavisi ni od tebe ni od mene. Ja to ne mogu da rešim čak ni prostim glasanjem, ni prostim iseljenjem. Znači, to je nešto kao gravitacija. Možda se nerviramo i to je to. Sada, da vidimo dalju na geopolitiku koja utiče na tebe, to je tačno. Mi kao mala nacija i mali narod, mi ne možemo ni da izazovemo geopolitiku, ne možemo ni da je rešimo, mi samo možemo da se možda okoristimo u nju. I svaki pojedinac, država i firma treba da vidi priliku gde je njegova šansa u tim novim geopolitičkim prestrukturiranjima. Naprimer, Severna Koreja je počela da bude najveći izvoznik perika, veštačke brade, kose i brkova za Amerikance i za Kineze. Pošto su im to nije uvedeno sa sankcijama i sada sve perike u Americi su iz Severne Koreje. Zamislite vi to. Pazite sad tu priču. Zbog zelene agende koja je nametnuta sada, mali poljoprivredni zdravi proizvođači imaju skyrocketed tražnju za svojim proizvodima, a svi su hteli do pre 5 godina da pozatvaraju ko će da kupi. E sad moraš po zakonu. Znači, geopolitika nam daje prilike i ako plasiramo novac na berzama, da vidiš kako se novac iz američkih berzi ide u Hong Kong, pa sad kad je Hong Kong prišao u Kinu, pa se vraćaju novce. Možeš da pratiš te tokove novca kroz neku geopolitiku. Možeš da se preusmeriš, da vidiš da li ide vojna oprema, da li ide hrana, da li ima suša, kako se političari globalni dešavaju. Znači, geopolitiku treba gledati kao priliku koju ti možeš ili ne možeš da iskoristiš. Ako ne možeš, ne nerviraj se, gledaj koji deo geopolitike možeš da iskoristiš. Evo, na primjer, za nas. Da li vi znate da su Nemci ukinuli za sve naše radnike? Ne moraš više ni nemački da znaš. Posle 2 godine dobijaš zelenu vizu, a za 2 dobijaš državljanstvo. Čak i alternativa za Nemačku rekla, nek dođu, jedva čekamo, bolji su nam od Pakistanaca i Srbi, i Slovenci i Hrvati. To je geopolitička prilika koju neki naš radnik koji ovde radi za 700 evra, tamo može za 3700, na primjer, koju on može da iskoristi. Da nije bilo geopolitičke tenzije, Nemci bi za Balkance zatvorili pristup. Da Nemci imaju stopu prirasta populacije 4 deteta po majci, ne bi tamo ni jedan Auslander došao. Znači, mi moramo da iskoristimo geopolitičku priliku, ako hoćeš da ideš tamo. Geopolitička prilika je, na primjer, sada blokovsko povezivanje. Srbija ide u Evropu, padaju carine, pada PDV, roba srpskog porekla se prodaje bez carina u Evropi i obratno. To je sjajno za nekog ako hoće da proizvodi u Srbiji i da prodaje tamo. Imamo 5 sporazuma koje smo sa Kinom potpisali gde carine na, ne znam, rakiju, vino, pivo možda padaju. Kinesko tržište skoro 1,5 milijarda stanovnika. To nije posljedica ekonomije, to je posljedica geopolitike, da Kina širi svoj uticaj na Evropu, na Balkan, na Afriku i daje barijere, spušta barijere i daje prilike koje inače ni u ludilu ne bi davala zemljama našeg kapaciteta da smo, na primjer, u nekom pozdamskom svetu, da smo u svetu 60. 70. da smo u svetu dve polarne sile. Mi nikad ne bi imali preferencijalni status sa Kinom. Ne znam da li znate. Mnogi ljudi misle pa bilo bi bolje da je Sovjetski savez. Pa bilo bi možda njima bolje. Nama ne bi. Ne bi imali to i to. Pojedinac u geopolitičkoj situaciji, pojedinac, država i firma treba da vidi svoju priliku. E sada, ima tu i neprilika. Ti gledaj da ih minimiziraš, nemoj da se svađaš sa jačim, donekle je dobro da imaš svoje mišljenje, odlekle i nije. Nismo mi pozvani da rešavamo silu gravitacija, mesečevih mena, nuklearne napade. Mi smo ti zemlja, 2B kreditni rating, prosječna populacija 7 miliona, prosječna plata 700 evra i naša moć je u toj visini. Sve preko toga mi smo ili nemoćni, ili ne možemo da pariramo, ili gubimo u svakom slučaju. I pametno je ako to razumemo. Evo, na primjer, sad geopolitika kaže, la, Amerikanci, ono ovo. Evo, vratit ću vas u 1820. godinu. 34% planete je bio kineski BDP. 1820. Amerika je tog vremena bila, znate kolika, bila je ketchup ekonomija. Poljana sa dabrovima,
veprovima, bušama, bifolima, indijancima i malo bilo belaca. 17% BDP-a bila Indija, Engleska, Francuska, Nemačka po 4%, Japan 5%. 200 godina kasnije, kad je došao komunizam u Kini, pad, pa rast i sada Amerika i Kina čine po 24%. I stalno se to nešto menja. Nekad je bila Britanska imperija, imperija na kojoj ne zalazi sunce. Danas znamo koliko su mali i beznačajni. Nekada je Evropa praktično činila, čini mi se, 25% BDP-a imala vlasništvo nad kolonijom. Danas su pali ispod 5-6%. U Africi, Kini i Indiji živi 60% populacije. Ej, to nikad nije bilo. To nikad nije bilo. To su te geopolitičke stvari koje deluju na sve nas. I mi kao zemlja koja može da ide i levo i desno, koja može i u jedan i u drugi blok, koja zemlja koja razume i taj turski melos, i taj arapski melos, i taj kao neki malo južnjački, grčki, ono što ste vi, što si ti rekao, kafana, restoran, nama to stvarno ide. Nemcima, njima to ne ide, oni ne znaju da se ponašaju. Ali mi razumemo i red, i rad, i disciplinu, mi razumemo i puritance, i ove naše vernike, i islamske vernike. Mi prosto imamo tu neku, da li smo posledica te mešavine, mi kao Srbi. Mislim da mi za uspeh imamo pojedinačno mnogo veće šanse od drugih naroda po pojedincu. Samo jednostavno mi to ne koristimo. Mi to ne umrežavamo. Mi to ne skaliramo sa drugim mogućnostima. Naši građani, na primer, ti me samo ispravi ako grešim, mrze banke. Izvini, što mrziš banku? Pa uzmi kao, ček. Za onog čoveka što mu je deda ostavio $20,000, ako uloži u banku koja mu daje kamatu 4%, što bi on mrzao banku? Ili što bi mrzao? Daj mu kamatu. Ili ako kupiš akcije američke banke ili neke domaće banke ili ne znam ja ko ti daje dividendu, što bi ti mrzao tu banku? Ili zamisli ovo, pokrećeš biznis od $20,000, kupiš rančeve za $20,000 i odeš u banku i kažeš kupio sam rančeve, mogu da ih založim da uzmem još 20. Oni kažu važi kamata 2%. I ti dobiješ još 20. Imaš, kupiš još 20 rančeva. Rančeve prodaš, na primjer, za 65.000 evra. Banki kamatu platiš 2.000 evra. I od 20 tvojih ostane ti, ne znam, 50, 54, 5000. Banka ti je saveznik. Znači, mi Srbi smo talentovani da napravimo neprijatelja. Mi kao pojedinci samo vidimo šta ne valja na nečemu. Kažu, u Americi ne valja ono, pa evo sad smo dobili zastavu u Njujorku, Dan srpske kulturne baštine, pa mi smo bili saveznici u dva rata, američka, srpska zastava je često na Beloj kući i tako dalje. Znači, moramo da iskoristimo benefite nekog sistema, benefite banaka, benefite, na primjer, besplatne struje, besplatnog interneta, benefite što je tamo, kažu, neću da idem u Ameriku, tamo se mnogo radi. Odlično, pokreni biznis, pa nek drugi rade za tebe. Jel dobra fora? Jel dobra fora? Yes. Ili, a ne možeš da kažeš, znaš, neću, pa dobro, onda idi negde gde tebi odgovara. Ne možete da uspete, a samo da se žalite. Geopolitika je prilika da se promešaju karte. Rekao sam, 200 godina nazad, Kina je sa 34% pala na 5-6-7, pa se vratila na 24%. Amerika nije ni postojala. Na prvom popisu u Americi, pre 245 godina, bilo ih je 3,9 miliona stanovnika. To je bila tada jedna polovina 1% populacije sveta tog vremena. I Amerika od tada postaje imperija, ide, širi se i tako dalje. Hoću za kraj da te pitam, često ljudi pričaju o tome, pominjao si prosečnu platu, ne znam, mislim da je malo više od 700 evra sada po Zavodu za statistiku republičkom i najavljeno da će biti u naredne 3 godine 1400, ali sad da kažem, meni je plata, lupam, 700 evra. Kako da uštedim? Ne. Kad bi ja imao 1500 evra, šta bi ja sve? Može čovjek da bude, je li to stvarno razlika u životu sa 700 na 1500. Pa konkretno to je, ne jedeš komadiće od tune, jedeš komade na toj razini. Znači, ne ideš u sarti, ideš na prvi, treći prsten, na primjer. Nema nikakve razlike. Ali ono što je još mnogo bitnije, čovjek koji zarađuje 700 i kaže sve trošim, ništa mi ne ostaje. Ja bi njega pitao, kolika ti je prva plata bila? Sigurno, mislim, ako mu je to prva, kako si živo kad nisi imao platu? Pa 6 meseci sam tražio posao. Sad isto tako treba da se ponašaš i od tih 700 da trošiš 350, a 350 da čuvaš i da ulažeš da bi imao za nešto. Ako hoćeš da imaš duplu platu od 700 za 1500, to je duplo rast standarda, gledaj da povećaš svoju vrednost za konkretni posao, svoju vrednost za konkretnog poslodavca, svoju vrednost za konkretno to što ti radiš. Ja sad ne znam ko se čime bavi. Ako si uzgajivač, da to bolje radiš, da ne gubiš ovce. Ako si dizajner, da brže bolje radiš. Ako si neko ko je elokventan, da fino izgledaš, da pričaš, da bolje savladavaš, da muvaš ljude. Znači, uloži u sebe, nemoj da budeš funkcija svog poslodavca. Nek bude obratno, da se oko tebe ograđuju.
Ljudi kažu ništa. Ja imam ljude koji zarađuju 300, sve potroše, 3300, 6300, sve potroše. Vi imate sat i majicu i za 2-3 evra i za 200-300 i za 2-3 hiljade. Mi smo kao bića takvi da hoćemo više, bolje i uvek smo nezadovoljni i to je nekako prirodno. Naše želje su endless, a resursi su limited. I onda ako to pametno shvatiš, konzervativno i prudentno, samo trebaš da se u potrošačku korpu svog prethodnog novice i nemanje da se vratiš. Znači, ako sad imaš 700 evra, pa prethodna plata ti je bila 600, pa 500, pa 300, pa bila nula. Ja sam tražio posao 5-6 meseci. Živo sam s nulom, uslovno rečeno. Znači, vrati se u taj mod, uštedi. Ako ne možeš da uštediš 70 od 700, nećeš moći ni 170 od 1700, jer si ti neko ko ne može. Ti stalno vidiš nešto više u odnosu na ono što imaš. To ti je onaj čovjek što kupuje Škodu koja košta 10.000 evra, ali kako je kupuje? Ima 2.000 svoje, pozajmljuje 8. Neko ko ima 2.000, on treba da ide basom. Uopšte ne treba da kupi kola. A neko ko sa 2 uzima dug da kupi auto koji mu sutradad ne vredi 10, već još manje, ima M kamatu na kredit, M mu imovina manje vredi. Znači, to je neko ko se ponaša neinteligentno i neracionalno, neovisno od količine novca koju ima. Ja kad pitam ljude što ne pokreneš posao, kaže, nemam ništa da uložim. Okay. Onda pitam ljude koji imaju 20.000 evra, što ne pokreneš posao? Pa kaže, nemam par stotina hiljada evra, ne mogu da pokrenem. Onda odem kod milionera koji ima u depozitu. Kaže mi, ja, što ne pokreneš biznis? Kaže, imam samo milion, nemam pare za pokretanje biznisa. Znači, ako si ti neko ko neće, ne može, ne zna, nema tih para, odnosno ima, ali ćeš da ih proćerdaš, neće ti uspeti. Isto i sa tom platom 700, 1700, 2400, ako meriš tvoju štednju u odnosu na platu. A ono što ste rekli, 700 pa 1400, bolje će živeti, ali neće se on obogatiti na toj razini. Neće se prosto obogatiti jer on to može da utopi u bolji telefon mesečno, u patike više za decu, menjaće češće košulje, iće, ako je malo više, iće na šivene košove, neće kupovati i to je to. A brendova, kapitalizam izmislio toliko tih brendova, high class, ultra class, medium class, on ovo, zamena, vi imate sada farmerke, nijedne ne mogu da se pokidaju. Moja baba je, kaže, kupuješ nove kad ove pocepaš. E, bako, ali ovi više ne mogu se pocepaju uopšte. Jer ja više se ne šunjam, ne igram se u šumi, hodam. Tehnički nikad se neće. Nije to guma, ono, na autu, da kažem, pneumatik. Tako da, treba malo da se uzmemo u pamet, malo kao Nemce da, da poponašamo. Oni dosta štede i ulažu. Grci mnogo troše, mnogo rade na crno. To je neki drugi koncept. Zato u državi imaju stalne deficite, stalni spoljni dug. Zato je svađa u Evropskoj uniji stalno. Zašto vredni Nemci da se oporezuju? Da bi lenji Grci imali 13. platu, dva Božića, dva Vaskrsa, dve Nove godine, spoljni dug veći od Nemaca, per capita i tako dalje. Znate, i ta Evropa nama ona deluje integrisana, ali ima tu dosta tih divergentnih pojava koje mi ne ispratimo. Mali čovjek vidi ono što njega kači i obično vidi samo deo koji se njemu ne dopada. Još ovo. Mi u svom životu sve vidimo, pa i ja, šta je nepošteno po mene. I ti novice, sigurno vidiš šta nije dobro po tebe. Kolega ti se nije nasmejao, ovaj ti je kasnio. A niko ne računa u taj život šta smo dobili i ti i ja da nismo ni zaslužili. Jel se slažeš da bi bilo pošteno da saberemo šta nam je oduzeto, mimo pravde, a šta smo dobili bez zasluge? Pa kad saberemo, da onda vidimo da idemo da se žalimo nekome, Bogu, kosmosu. Ima onaj vic, kaže, došao Bog i kaže, ajmo sad svi na Trg Republike, vamo ponesite vaše probleme u džakovima da zamenimo manji za veći ko hoće. I svi došli sa svojim problemima i kad su videli ko šta nosi, kaže, oj, dobro, ko će sad da menja? Neće niko. Znači, moli se da su tvoji problemi u tvojim rukama, druže, svi imamo probleme, samo to neko umire sa osmehom, neko žmureći i tako dalje. Nemanja, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, Novice, na pozivu. Hvala i vama što ste nas gledali. Ovo je bio još jedan Informer podcast. Prijatno.